Pre svega po same serije, jer na novi način još više čuje za nju. Sfera je opet sad jako lepa i mislim, meni iskreno jako znači ova nagrada, tako da stvarno sve najlepše. Ja se osjećam presrećeno, počastom, kažem, najveća nagrada koju može glumac da dobije, nagrada publike, pogotovo ovolikom broju glasova.